Uzgoj svinja već je postao generacijski posao porodice Ivanković iz Zasavice. Milovan, pripadnik treće generacije, obzirom da živi u svinjarskom delu Srema, rešio je da se odvoji od konkurencije, da potpuno modernizuje obore koje su mu u amanet ostavili otac i deda, te se sad u Zasavici nalazi najmodernija svinjarska farma u Srbiji. Najmodernija, kažemo, jer za tov od više od 4000 tovljenika godišnje, koliki je kapacitet farme, gotovo da je potreban samo jedan zaposlen. Cela farma je kompjuterizowana. Faktor ljudske greške je sveden na minimum. To je faktički kompjuterski sistem koji reguliše potrebe životinje senzorski, povlači hranivo, meša hranivo, meri ujedno sve to, jel? Tako da ne možemo predozirati neku komponentu ako je nismo zadali u recepturi. I deli životinjama hranu. 15 puta kod mene je sistem sad hranio životinje u toku dana. Kada je naša ekipa stigla na Milovanovu farmu, on tek što je ispraznio obore. Prodao je Mitrosu sve što je imao i spremao se za novi turnus. U toku je bilo finalno spremanje, tek što je završeno čišćenje objekata. Ipak, iako je planirao da za par dana, najkasnije nedelju, ubaci novih 1200 prasića u obore, ni sam ne zna da li će i kada to uraditi. Naime, po njegovim proračunima, za ceo turnus mu treba oko 18.000 evra da uloži za hranu i kupovinu prasadi, a kakvo je trenutno stanje na tržištu, sigurnije bi mu bilo da ode u kladionicu i zaradi. Jel ovo je jedna vrsta klađenja u našoj državi? Zašto to? Jednu ruku smo krivi mi, u stvari mi smo kao proizvođači svinja 95% krivi. Nemamo ugovore dugoročne. Nemamo stabilnost, nemamo stabilnu cenu. Mi imamo užasno skupo prase. Zašto je skupo? Zato što ga nema. Svađamo se sa klaničnom industrijom, znači jedni drugima zabijamo nož u leđa, faktički u prostom žargonu rečeno. Kad svinja nema, mi nećemo da im damo svinje, zadržavamo ih, očekujemo cenu 250-300 dinara, da bi se desilo da svinje ne trebaju nikome. Računica je jednostavna za svinjare, svima su potrebna jeftina prasad, pa samim tim ni niže otkupne cene neće biti omča oko vrata svima njima. Oslanjajući se na svoje veliko iskustvo i na iskustvo evropskih kolega, Milovan ima rešenja za trenutne probleme. Mi bi mogli postići znači, preko 30 životinja po jednom grlu, po jednoj krmači, jel? Tako da mi nas prase izlazilo ispod 7000. Kako ispod 7000? Pa evo vidite, jedna krmača pojede 1500 kg hrane, ta hrana košta negde između 35 i 40 hiljada dinara. Stavimo da je to 45 hiljada dinara. Prasa za tu krmaču od 7,5 do 8 kg, u proseku se odbijaju, treba da pojedu negde između 1000 i 1200 kg skuplje hrane, koja je između 42 i 45 dinara. Znači, računamo i to da je neki 45 hiljada dinara. Znači, 90 hiljada košta hranivo kompletno za jednu krmaču. 20.000, 22.000, 23.000, stavimo 20.000 zato što imamo subvenciju na krmaču 10.000, košta seme za tu krmaču da bi bilo vrhunskog kvaliteta prase kasnije, košta vakcine koje se kod krmače koriste. To je ukupno ulaganje po krmači 110.000 dinara. Da tom našem proizvođaču damo 3.000 po komadu zarade, to je 200.000 dinara. 200.000 kad podelimo na 30 prasa ili 31.2, to dođe prasa ispod 7.000, 6.673 dinara mesečini, ako se ne varam, 200.000 kad se podeli sa 30 dođe. Faktički meni u tov prase od 30 kg ulazi sa nekih 6.700-800 dinara. Također po gruboj računici koju nam je naš sagovornik izložio, kada bi se taj skandinavski model koji zagovara uveo kod nas, zarada po prasetu bi bila oko 4.000 dinara. Tako kad kod mene dođe prase od 6.600-700 dinara u tov, to prase od 30 kg do 130 kg, da je najkvalitetniji tovljenik, 127.8 do 130 kg, treba da pojede neki 250 do 260 kg hrane. Na najskuplju cenu sad, u ovom momentu, dobro, kukuruz još nije skočio, ali će skočiti, jel? Od 22-3 dinara cena hrane košta 34 dinara. Sa uginućem i sa lečenjima tim životinja, hrane tovljenih do 130 kg treba pojede 9.000. 9.000, znači ti, ajde stavimo 7.000 prase da košta ukupno, znači to je nekih 16.000 ukupno koštanje. 4.000 je meni sasvim dovoljno po komadu. 1.000 dinara subvencije, državne ako bude, na kraju da je ukinu, nije problem nikak kad ja imam stabilnu cenu od 4.000 dinara.
Naravno, u celoj priči i država mora odlučnije da reaguje i konačno uredi ovaj deo stočarstva, i to samo kako bi donela pravila igre od kojih ne treba odstupati, zaključuje ovaj stočar. Samo tako, odnosno partnerskim delovanjem svih aktera u ovom poslu, svinjarstvo može da opstane. U suprotnom, plaši se gospodin Ivanković da će izraz svinjarski Srem ostati samo kao uspomena na neka srećnija vremena.